Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video, novi vlog. Ovo sam vam snimala još pa pre jedno, možda čak i dve nedelje odavno. Moje prvo pravljenje onih svetlećih paketića, ovaj prvi pokušaj koji nije ispao toliko uspešno, ali s obzirom da sam prvi put pravila, na kraju sam bila zadovoljna, međutim napravila sam još jedan paketić i snimila sam video detaljno o tome, ostavit ću link dolje u opisu, tako da možete pogledati. Evo ovdje sam vam ukratko snimila moj prvi pokušaj, paketić je ispao malo krivo, ali ok, kažem za prvi put nije loš, ali vi svakako pogledajte video gdje možete vidjeti sve detaljno. A sada se vraćamo u ostatak vloga. Napravila sam kafu, imam novu biljku, to vam nisam pokazala. Kupljena je u Lidlu i jako mi se sviđa ova saksija zato što se slaže uz ove prekrivače koje imam ovdje na garnituri. Jako je lepa i kažu, nisam sad tačno sigurna kako se zove, zaboravila sam, ima neki specifičan, neko specifično ime, ali kažu da je ovo biljka koja donosi novac. Jako je lepa, za sada će biti ovdje na stolu, ali pošto može dosta da porastu, u nekom trenutku ću sigurno da prebacim na komodu ili negdje drugdje, već vidjet ću. Svakako kada dođe ova novogodišnja dekoracija, mislim da ću morati da je sklonim, ali za sada je eto tu i jako je slatka. Evo što danas nosim na posao za ručak. Spakovala sam dva parčeta piletine, ne izgleda sad nešto reprezentativno zato što je iz frižidera. Ovo sam juče spremala za ručak, pošto sam danas spremala nešto drugo, onda sam ovo od juče rešila da ponesem. U pitanju je piletina koju sam zapekla u rerini sa lukom i pavlakom za kunje, snimit ću vam jednom taj recept. Preukusno je, jako sočno, kažem, na oko ne izgleda nešto, piletina sa dosta karija, zato ima takvu boju, snimit ću vam, preukusno je. Spakovala sam cherry paradajz i dodat ću nekoliko badema preko, evo tako. I uz to jedna banana i nešto ću morati slatko da spakujem, ja sam ovisnik, obožavam slatkiše. Trudim se da ih ne jedem previše, ali u zadnje vrijeme sam se opet navukla i jedem ih kao nenormalno, tako da moram nešto slatko da potražim. Poneću ovu čokoladicu od riže, jako je ukusna, tako da. Eto današnjeg ručka, snimat ću vam ako ste zainteresovani svaki put šta nosim, zato što se trudim da nosim od kuće, da ne jedem po pekarama. A današnji outfit su ove crne pantalonice koje deluju kao kožne, ali nisu. Njih sam juče kupila u second handu, naravno da sam odmah čim sam došla u kući uključila mašinu, oprala ih i osušile su se na radijatoru, tako da sam ih danas odmah obukla, preudobne su. Snimit ću vam i fashion haul vezan za second hand i imaju ovaj rajfešl sa strane, preslatke su zaista. I dole sam obula čizmice koje su također nove, nisam vam ih snimila, jako su slatke. Malo su dublje, takve sam i htjela. Čizmice sam još u novembru kupila, početkom novembra. Zapravo mi je Veljko kupio za rođendan, ja sam birala, on je samo platio. Spremamo današnji ručak na malo ulja, prvo ćemo da propržimo jedno, dve kašike susama. Može više manje u suštini po ukusu, malo dok ne dobije boju. A piletinu sam isjeckala sitno na kvackice, jedno pileće bijelo meso. I samo mešajte da ne zagori, zato što se vrlo brzo prži. I evo već posle minutu dva je. Dobio sam zlatnu boju i onda dodajemo piletinu koju sam posle isjeckala na kvackice. I evo ga, dodala sam piletinu, dodat ću malo vode, začine i ostavljam ovo da se dim sa nekih pola sata, 40 minuta, pa vidjet ćete šta radimo pred kraj.
probamo maskice iz advent kalendara. Večeras ću da stavim ovo za cijelo lice, zato što mi je koža nešto baš suva, duva jako veter. Malo mi se koža isušila. Ja se nadam da je iskreno nacrtana veverica, ali sad ćemo da vidimo. Preslatka je. Više baš lepo. Da. Javo! Tako sam uzbuđena. Kako bez food haulova kada volite da gledate, prvo što smo uzeli jeste ovo veliko pakovanje sladoleda, jednu glavicu kupusa, ovih dana ću da kuvam tako da treba će mi, krilca za večeru i jedno pakovanje integralnih tortilja, jedan tost, onda jedne kokice, jedna salata, cherry paradise. Kikiriki puter, pronašla sam ovo veliko XXL pakovanje od 650 grama i jako je ukusan. Jedan sok od naranđe, moj omiljeni. Ova čokoladica sa naranđom je bila na popustu, pa sam uzela da probamo. Naravno, moj omiljeni sutlijaš sa čokoladom, ovo probajte ako niste. I ova pena za čišćenje koja me jako zanima da li radi i kako radi. I jedva sam čekala da je isprobam, što ćete vidjeti u nastavku. A zatim nešto iz, da li Rode ili Maxija, nisam sigurna, mislim da je iz Maxija. Uzela sam salvete i Lari ove poslastice, njene omiljene. Jednu Carnex, ovu pileću pikant paštetu, jako je ukusna, probajte ako volite paštetu. Ja volim s vremena na vrijeme da pojedim i ovo je odlična. Jednu Pavlaku za kuvanje i jednu kesu ovog tanko rezanog pomfrita. A onda sam naravno odmah otišla da isprobam i ovo sredstvo za čišćenje. Izlazi kao pena koja se nakon nekog vremena rastopi. Ostavite 10-15 minuta da odstoji kao i svako drugo sredstvo za čišćenje. Ja sam dodala malo i ovog DAK gela koji inače koristim i standardno je očistilo kao i svaki drugi proizvod ovog tipa. Ne znam da li je za tvrde korne fleke. Ja sam se okupala, odradila sam peeling i volim kad odradim peeling da namažem i kremu protiv celulite, mislim da mnogo bolje deluje jer mi se nekako otvore pori i pročisti koža i mislim da mnogo bolje efekt daje. Tako da, eto, jedan savjet da probate tako. I hoću da stavim neku maskicu. Stavit ću sada samo ovu za predu ispod očiju, zato što sam namazala na ove neke buljičice koje su mi poiskakale, oni sebe med gel za isušivanje. Tako da ću samo da stavim ovu maskicu za predu ispod očiju. To je ona iz advent kalendara. Evo su unutra. Joj, što su preslatke. Jel se meni to prosulo, jest? Jao bože. Jao, jao, jao. Ima previše seruma kao i ona maska za lice. Ali dobro, bolje da ima nego da ima. Samo ja ovo ne znam kako da izvučem sad. Wow. Ja ne znam ni kako se ovo stavlja, valjda ovako. Šta vi mislite? Mislim da ovako. Joj, što lijepo hladi, baš prija. Preslatko. I evo ga jedan mini haul. Uzela sam Garnier ponovo ovaj gel za čišćenje lica, već sam ga koristila i jako, jako, jako je dobar, tako da sam odlučila da ga uzmem ponovo. Ono što je dobro ne treba menjati. Šalim se, ja volim da probam novo, ali mi je ovo stvarno bilo super. Pa zašto da ne uzmem ponovo, kao i ovaj Wash & Go Superfood šampon. Odličan je, ima jako dobar sastav. U pitanju je šampon bez silikona i bez nekih drugih štetnih sastojaka. Tako da stvarno preporuke, koristila sam ga, jako je dobar. Ima 400 ml, tako da dugo mi traje, super je. I veliku jedan ovaj straight crveni gel za tuširanje, red code, više volim onaj zlatni, ali evo malo za promjenu crveni. A sad što se tiče DM-a, otišla sam u suštini da kupim osveživače za prostor i eto, skupilo se još nekih sitnica.
Moj najomiljeniji, znate da je ovaj vanila i orhideja, obožavam ovo, miriše savršeno, lepše od Airwicka, od Glade-a, prelepo. 280 dinara, uvek imate preporuke za ovaj osveživač. Međutim, sada za promenu uzela sam i ovaj. Pretpostavljam da je neki osvežavajući miris, njega ću sada da stavim, pošto mi je ovaj trenutno u aparatu i mislim da će danas sutra biti gotov, pa ću da stavim ovaj, a ovaj ostavim za sledeći put. Uzela sam ove krpice, 6 krpa je 150, čini mi se, dinara. Ovo nisu one klasične krpe za kuhinju, ali mogu za mnogo toga da posluže, od brisanja poda do plafona. Zaista možete prebrišiti i kada je pod u pitanju nešto brzinski, kada vam treba, možete za, ne znam, kada čistite kupatilo pa neke površine da prebrišete, znači bilo šta. Ja ih koristim i stavljam ih ispod one sušilice za posuđe gde mi se cede sudovi, stavim i onda upijaju višak vode. Tako da stvarno su praktične i mogu na milion načina da se iskoriste, a jako su povoljne. Veliko sam uzela jedne maramice za čišćenje auta, 20 komada je 180 dinara i već je koristio i super su. Jedan sundjer za sudove i uzela sam ovu čokoladicu, bez ove čokoladice ne izlazim iz DM-a, ovo obožavam, a tamo je najjeftinija, tamo je 80, inače je preko 100 po drugim prodavnicama. Standardno je napakovanje ovih običnih maramica, 100 komada je 150 dinara, sad su trenutno na dan popustu, kao na trajno sniženo ili kako već. Uglavnom, znate da volim da kupim one sa nekim šarenim kutijama, više zbog dekoracije, ali nijedan mi se dezi nije svidio, ove su baš povoljne i još su četvoroslojne. I eto, eko su, tako da sam uzela njih, a u ideji sam uzela ove maramice za čišćenje parketa i laminata, 15 je u pakovanju i to ću danas da isprobam. Nadam se da su veliki, široki, da mogu da zakačim na onaj brisko. Tako da vidjet ćemo, košta ove su 150 dinara za 150 komada, mislim da je jako, jako povoljno i da se isplati, samo da je veličine odgovarajuće, nešto mi se nije davalo 300 dinara za one u DM-u. Tako da, to je to.